Danas, ljudi moji, igramo Amanda Story. Znači, kao što vidite, Amanda je u stvari jako fina devojčica. Mislim, pogledajte kako je lepo svetlucaju u oči, kupila neka dobra sočiva. Ima jako dobre bele zube, verovatno je Colgate sponzorisao Amandu. Opis igrice kaže da grupa od 3 do 10 prijatelja idu na žurku, to jest na pijama žurku, kao da prespavaju i da gledaju njihov omiljeni show Amanda Avanturista. I mislim, šta može da krene na opis? Opako, mislim, šta možda krene naopako? Vidite kako je Amanda dobra devojka. Mislim, bukvalno, ništa se loše neće desiti. Samo po ovoj slici možemo da vidimo da je Amanda skroz normalna devojčica. Evo ovako, prvo što ćemo uraditi, ljudi moji, kao što vidite, ovdje imamo kao neke stvarčice za ove za Robuxe. Tako da ja ću kupiti ovo. Ultimativni mač. Znači, to je 290 Robuxa. Znači, kada imam mač, znači da mogu da pobedim Amandu jako brzo. Zato što, mislim, verovatno ću morati da se tučem sa Mandom. Mislim, možda ne sa Mandom. Možda je, znate, kao neki kidnaper uhvatio Amandu, ja moram da je spasim, razumete, ne znam. I kupit ćemo ovo, infinitivni životi, zato što ako crknem, brate, onda moram se ispočetka, a to ne želim da mi se dešava. Tako da, ajde idemo ovamo, vidite, imamo devetoro dece. Aj, vidi, 10, odlično. Idemo kod Amande na pijama party, to jest ne idemo kod Amande na pijama party, idemo kod nekog prijatelja na pijama party da gledamo Amanda show. Da, okej, joj bože, ja sam jako uzbuđen da gledam Amanda show. Amanda the Adventurer, joj, vidite, ona ima drugara ovcu, joj bože, ja bi volio da imam neku ovčicu. Okej, evo nas. Jau, što je lepa kućica. Oh my god. Ajde, idemo. Znači, smo došli kod našeg prijatelja. Jake, zdravo ljudi, dobrodošli u moju kuću. Zdravo, Jake, baš ti lepa kuća, imaš baš lepe podove. Slobodno razgledajte prostorije. Jau, baš ti je lepa ova kuća. Vidi kako ima lepe ove podove, brate. Ja bih volio da imam ovakve podove u svojoj kući. Vidi kako su lepi. Oh, mamo, li ti tvoju, Jake. Vidite, evo ga moj mač, vidi. Oh my god, kako mi velik mač, brate. Imam ideju. Kakvu ideju imaš, brate? Hoćemo da idemo u ideju. Hajde da se igramo u dvorištu. Jau, Jake. Pa znaš što ti ja ličim na klinca koji se igra u dvorištu? Ma daj, molim te. Hajde, idemo. Brate, Jake, reći će mi da sam cringera zato što se igram u dvorištu. Hajde da se igramo. Joj, bože, ajde, doću da se klackam. Ajde, idemo da se klackam. Ajde, čekaj, da skočim na klackalicu. Evo, ajde. Ajde, klac, klac. Vidi, niko neće da... Vidi što su se svi pomerili od mene. Ja sam odbačeno. Joj, ne, evo, vidite, došla je Mila Magyar. Mila Magyar je došla da se igra sa mnom. Zdravo, Mila Magyar. Ajde, deco, vreme je za večeru. Dođite unutra. Joj, vidi ova majka, brate, uništila nam je, brate, zabavu. Tamo sam se igrao sa Milom Magyar. Bukvalno, znači Magyar. Ona je i Mađarka, Mila Magyar. Pizza! Ja neću da jedem zato što sam ja vegetarijanac, a pizza nije veganska, tako da džabe. Džabe, ja ću da umrem od gladi. Ova pizza je tako dobra. Pa naravno, osoba koja se zove Kirli Kraste obožava pizzu, bukvalno. Okej, deco, vreme je za spavanje. Ne, mama! Moji prijatelji su došli kod mene. Tako je, Kevo, sad ćemo da gledamo Amanda show. Da li možemo, molim te, da gledamo Amandu Avanturistu? Turistu, to smo čekali svo vreme da gledamo Amandu Avanturistu, bukvalno sad ću ona da vidi raščepaću je, ali samo 30 minuta, a onda morate u krevet. Jaj, dobro mama, 30 minuta, pazinjete molim te, 30 minuta, yes, hvala ti mama. Gledamo Amanda Avanturistu na kasetama, bože me sačuvaj, pa u kojem smo mi veku, brate, ne znam kad su se, brate, puštale kasete, brate, to davno, brate, bilo, ja sam tad još bio klinac, brate, kad smo kupovali crtači na kasetama, brate, čoveče, pa to davno bilo, čoveče. Evo, našli su kasetu, eto, brate, ljubim vas, ajde, idemo da gledamo Amanda Avanturista. Vidi Amanda što nas usisava. Oh my god, usisaj me, Amanda. Jaj, što si slatka, Amanda, vidi tvoja ovca kao da je mrtva. Moramo da pronađemo povrće za moju baku. Jaj, ona ko crvenka pizza. Ali mislio sam da baka ne voli povrće. Ne bi joj škodilo da proba nešto novo. Amanda, možeš da ubiješ babu. Da li možete da pronađete prodavnicu? Da, prodavnica je iza tebe, Amanda. Pronađite prodavnicu, nemojte da vas udare kola. Joj, nemoj da me udare kola, brate, ja sam mlad, lep, zgodan. Život je predavno, nemoj sad da me ubiju kola, brate, nikako kola da me ubiju, ne.
To se nikad neće desiti. Čekajte, ova Amanda, brate, kopira Doru Exploru. Jau, ne. Jaj, malo su me udarila kola u guzu, brate. Oh my god. Jej, pronašli smo Amandu. Da, evo je Amanda. Hajde sada da pronađemo povrće za moju baku. Ajde da pronađemo povrće za tvoju baku. Pronađite povrće, 8 povrća. Joj, mamli, joj, vidi ovo što imaju oči. Oh my god, kako creepy, brate, ima oči, brate. Evo povrće, nastušam šargarepu, evo. Evo šargarepa, evo je. Vegetable, evo vegetable, brate. Pa čekaj, mi samo imamo, brate, šargarepe. A ova baba će da vidi, brate, ko zec, brate. No, to je onako, ima da bude oštar vid, ima da skače ko zečica prava. E pa dobro, to je super. Odlično, pronašli ste svo povrće. Jesmo, Amanda, i to samo žargarepe. Hajde sada da to odnesemo mojej baki. A baka joj je, brate, sigurno neko čudovište, neki vukodlak, brate, ko će ga znati. Hajde sada da pronađemo kasetu sa drugom epizodom. Jaj, brate, pomo se neke epizode. Bože, gde je sad? Ajde. Mila Mag, evo je Mila Magijar. Mila Magijar, jesi našla? Evo je kaseta Mila Magijar, našla sam je ja. Pronašli ste je, jesam, brate, ja sam legenda. Hajde sada da je gledamo. Ajde da je gledamo, čekaj, sad ću ja. Okej, ajde, idemo u sljedeću epizodu. Ajde. Morate da požurite. Ju, ovco, šta je bilo? Pazi, ovca se zove Voli. Zdravo ljudi, ovdje je Amanda. Amanda, ovca nas je upozorila da moramo da pobegnemo od tebe. Znači, ti si sigurno neka poremećena. Danas ćemo da pronađemo meso za moju baku. A pa to je dobro, ljudi moji. Treba malo mesa i malo povrća. Bombona. Da li možete da pronađete prodavnicu sa mesom? Možemo, Amanda, naći ćemo prodavnicu sa mesom, ali ovaj Voli nas je upozorio da moramo da pobegnemo od tebe. Zato što si psihički poremećena, bukvalno. Mislim, nije rekao da si psihički poremećena, ali ja mislim da si psihički poremećena. Tako da, dobro, ajde, idemo do prodavnice sa mesom. Eno, prodavnica sa mesom, bukvalno tamo. Ajde, samo da me opet ne zgaze kola, brate, u dupe, da me opet ubace, to jest ne da me ubace, nego da me udare. Odličan posao. Hvala, Amanda, avanturista, hvala. Zdravo, gospodine Bučer ili Bačer. Gospodin Bačer, kako to zvuči dobro. Da li možete nam kažete šta nam treba? Treba nam meso, brate. Hajde, ljudi, idemo da nesemo sve ovo mojoj baki. Deco, vreme je da idete u krevet. Ne, mama, sad je najzabavnije, brate. Brzo, pronađite treću epizodu. Kako je ova Jakeova mama dobra, brate? Promašli ste je. Au, ali smo brzi, brate, IQ 200. Zdravo svima, ju, Amanda, nešto ti mnogo svetle oči, jesi dobro, jesi popila neke lekove. Dobrodošli u treću epizodu. Hvala, Amanda, šta ti je s očima, sestro, vidiš što svetlucaš, brate, koje su to s očima. I pogodite šta ćemo sada da radimo, idemo kod bake. Bežite, ljudi, ona je zla. Oh my god, vidi kako ima lepe bele zube, brate. Kako si mogo da im kažeš? Dođite ovamo. Joj, vidi što je pala na pod. Eno, juri ga. A vidi ova ovca što samo tu stoji kao, upazi ti njega, tebe kao Amanda neće. Znači, ti si zlikovac, mamuli. Ju, vidi, nestala je ovca, okej. Gde je nestala? Nestala je i Amanda i ovca, brate, nema ih. Ljudi, požurite, dođite ovamo. Idemo u podrum. Joj, obožavam podrume, ljudi. Moji podrumi su najjači, bukvalno, Okej, gde smo sada? Ma ne znam, Jake, gde smo sada, ali vidiš, svi idu ovdje, tako da idemo ovdje. Nisam siguran, ali moramo da izađemo odavde što pre. Hajde, krenimo. Pa, brate, to, brate, zna i Mila Magijar, bukvalno. I Mila Magijar zna da trebamo da pobegnemo. Tako da, ajde, idemo. Šta je ovo, bejsbol palice? Ojo, kukalina majka. Imaćemo boss fight sa Amandom. Joj, što volim boss fight. Ljudi, nisam baš siguran u vezi ovoga. Pa nisam ni ja, brate, siguran, brate. Pogledajte, ljudi moji, pećina, Jake, zar nikada nisi bio u story igrici i zar ne znaš pravilo da nikada ne smeš da ulaziš u pećine? Ovo je jedini način da izađemo. Požurimo. Joj, dobro, Mila Magijar. Mila Magijar kaže da idemo, onda, brate, idemo, brate. Gde mislite da idete?
Evo je Amanda, njene svetlucave oči. Vi ćete ostati ovdje sa mnom zauvek. Joj, bože, ova Amanda je ko ova Yandere, brate. Ako ne znate šta je Yandere, to je previše obsesivna devojka koja je spremna da ubije svog ljubavnika samo da bude sa njom, bukvalno. Zašto ne želite da ostanete sa mnom? Ja ću vas natjerati da ostanete sa mnom zauvek. Joj, Amanda, brate, Yandere, vidi ko neki demon mi se tu okreće, brate. Mamu li ti tvoju, šta ti radiš, ti beliš dok ja radim prljav posao? Mamu ti tvoju, pa zar nisi čuo da postoji timski rad? Zato što u timu je sve slađe, razumeš? A ti, brate, ništa ne radiš, vidiš to beži. Pa ti nemaš robokse, pa moraš da bežiš. E, brate, to ti je to. E, to ti je taj life. Evo, ubio sam je, brate. E, sam je ubio? Brate, to je to. Evo. Ne! Joj, vidi Amanda. Amanda pada u lavu. Ma marš bre, klošarko jedna. Mislio sam da sam vas izgubio. Uglavnom, ja znam kako da izađemo odavde. Da li mi verujete? Pa znači, voli je ovca koja priča, tako da naravno da mu verujem. Verujem, što mu ne bi verovao? Što mu ne bi verovao? Brate, ovca koja priča, pa to je svakodnevnica. Tako da verujem Voliju, da. Odličan izbor. Da, jel da? Ju, šta je ovo? Neki portal? Uvlači me u portal. Ajde, uvuci me u portal. Bebo, deco, vreme je za spavanje. Ej, brate, vidi, ja sam jedini ostao živ. Konačno smo se vratili kući. Da, brate, celo društvo nam je umrlo. Samo sam ja ostao i ti, Jake, bukvalno. Ne mogu da... I dobio sam dobar ending. To bi bilo to od mene. Pišite mi u komentarima da li ste vi igrali ovu igricu i da li znate ko je Amanda avanturista. I da, vidimo se u sljedećem videu, ljudi boji. Ćao, čao!